Najvažnija stvar možda čak i nije izbor nove ministarke sa kojom ćemo razgovarati u sledećoj emisiji. Nadamo se da će gospođa biti ovdje kod nas u studiju da vidimo šta je njen plan za poljoprivredu, nego ono što ćete sad pogledati to su snimci. Pšenica izgleda veoma loše posle svega onog dobrog što smo videli. Ovo su snimke su nam poslali naši gledoci i kao što vidite, bolesti sve moguće su zahvatile čak pomalo i zastavičar, u stvari ne pomalo, nego i dosta toga. Sjajan zaštitar, Izabela Vojčina, sa nam u nastavku emisije, isto tako i momci iz BASF-a, znači ljudi koji su nam već skretali pažnju da je klima postala kao holandska kod nas, oni imaju tri prskanja, mi moramo imati tri prskanja zbog toga što je bilo puno vlage. Ima rešenja, za neku pšenicu je prekasno, neka će morati da se prska ili totalima ili da se preore, ali neće biti rod kakav treba, ali će biti roda na ovoj pšenici ako se po onoj narodnoj izreci stavi na ljutu ranu, ljuta travka. O tome više u nastavku emisije, ali i o mnogim drugim interesantnim temama. Marija? Jeste, Uroše, pre svega ja bih voljela mom kolegi da čestitam rođenje sina. Dakle, dobili smo pojačanje u redakciji, dobili smo jednog naslednika Davidovića. To je prvo što ću da kažem. A drugo, evo, kolega Uroš i ja smo odsekli, može se reći, granu, nadamo se da nam niko neće zameriti, ali smo hteli da pokažemo kako izgledaju bagrem i lipa u ovom trenutku. Evo, bagrem je već skroz procvetao, a lipa će još malo. Dakle, vreme je neverovatno, temperature jesu preko 20 stepeni, kišovito je, sparno, nadamo se da ove poplave neće naneti mnogo štete usevima i uopšte, naravno, stambenim objektima, ali je dobro, naravno, što je bilo kiše, mada u našoj zemlji ili je suša ili su poplave, nažalost. Biće svašta, biće svašta. Hvala još jednom, naravno, na čestitkama.